Evo, kao što u naslovu videa kaže, moj prvi pad. Ne kažem ja da spusti telefon zbog mene, već kao da nije pogledala u drugu stranu. Evo, kao što u naslovu videa kaže, moj prvi pad. Kao što ćete primetiti, nemam jedan retrovizor. Juče, ceo dan na poslu, glava boli, moram reko negde do prirode i zavučem se gore u Avalu na staze i dođem do jednog dela gde se ranije prolazio i idem onako solidno, nailazi neko žbun, ja se tu podvučem, kreće uspon onako solidan, vidim čoveka na 10 metara od mene, ja nastavljam da idem, smanjujem brzinu na neki 10-15 na sat, znam da ne smem da stanem, jer ako stanem to je to, motor ide nazad i ja zajedno sa njim. Čovek se ne okreće, ne gleda iza, kao da me nije čuo, kao da bukvalno me nije registrovao. Ja se nisam setio da sviram, nisam dao neki veliki gas, tako da se vjerojatno nisam ni čuo. On je nastavio onako da šeta, ja sam došao do njega misleći da će on da se skloni. Kad se on nije sklonio, ja sam stao, šta ću, nisam imao kud. Mislio sam da ću moći da uspem na nogama da ga zadržim, međutim nagib je bio baš velik i jednostavno motor je otišao i ja zajedno sa njim ovako unazad i na stranu i dočekao se na ove štitnike i na retrovizor i dobio udarac ovde. Znači ništa sa strane nije oštećeno, znači samo taj retrovizor, ukupna šteta možda 20-30 eura sa AliExpressa. Zvao sam Autopromet, vjerovatno imaju ovo na stanju kao zamenski deo, tako da ćemo možda i pre rešiti nego da čekamo shipping iz Kine. Evo, uglavnom to je to, ovdje je ostalo malo, da kažemo, prašine, nije ništa strašno. Ovo je dobio, da kažeš, guma je dobila mali udarac i ovdje je glavna šteta, znači ovo što se ogulilo, ništa se tu nije iskrivilo i pukao retrovizor. To neću naravno ništa variti niti bilo šta, bukvalno na AliExpressu je 20 eura nov plus shipping, to je to. Znači motor ovako bukvalno ništa, nigde nije dobio neki udarac sem tu na tom mjestu i toga sačuvalo, ali u isto vreme, eto da kažemo, taj unutrašnji deo se raširio od samog udarca gdje sam to morao da isturpijam. I evo sad ručica, znači nije baš, da kažemo, najbolje, ali ja mislim da je slično kao što je nekad bilo. Možda ću u nekom trenutku morati da radim sajle. Realno ove krivine i sve ovo, pošto mi je blizu kuće, nemam toliko vremena da odem negdje dalje. Krenuo sam da vežbam, da kažemo, off-road i za sada mislim da mi solidno ide. Može, bad karma.
sem tog eto pada koji, ne mogu da krivim tog čoveka, ja sam kriv, nisam lepo procenio situaciju, trebao sam stati pred uspon umjesto da se penjem ka njemu, mislim da će se skloniti sa staze, on ima svo pravo da bude tu, ja imam pravo, ali manje nego pešak, u svakom slučaju bez ovdje pešak ja moram stati. Na sred ulici ja moram stati, znači to pravilo važi svuda i za sporedne puteve i za ove puteve, sve, svuda. Pešak je zakon, tako da nisam trebao da se provošće nešto pored njega. Ono što sam mogao da uradim jeste da sam motor bacio, da kažem, onako u žbunje sa strane te staze, da sam smotao na desno ili na levo i da sam ga tu spustio umjesto da sam uspravno stao na stazu i da sam dopustio da se motor vratio nazad. Ili jednostavno trebao sam da dam gas, možda bi se čovjek sklonio i ja bi prošao. To naravno nije toliko strašno. Tu su naši bili stariji, onako deko i baka, možda i ne čuju, ali svejedno vidio si da je neko pao, okrenuo si se i onda si nastavio svojim putem. I to ono imam u glavi je kao ono fazonu, ako je pao, ja mislim da je to bilo ono u njihovim mislima, ali svejedno ljudi smo, ono, okreni se, pitaj makar jesi dobro, ako ne možeš da pomogneš, pitaj makar jesi dobro ili bilo šta, znači nebitno. Ne, oni su me totalno izignorisali kao da sam ne znam šta, tako da ono, ja sam probao, veliki nauk za sve ovo jeste nikada nemojte kretati u taj neki lokalni, da kažem, off-road sa punim rezervoarom. Znači ovaj rezervoar staje 20 litara, verovali ili ne, u tom trenutku je bio pun i jednostavno je pretežak, pretežak je bio i nisam mogao da ga zadržim, tako da sa što manje goriva, ako već planirate tako te neke lokalne egzibicije, jednostavno lakše je motor, bolje se ponaša, vi sa svojom težinom dodajete grip, to je dovoljno, ne morate još dodatno opterećivati u slučaju nekog pada ili nešto. I da, obavezno nosite alat sa sobom. Ja obično u priboru uvek imam, da kažemo, imbuse i tako to, ali ovaj put, pošto nisam planirao ni da snimam, meni je to sve u rancu gde ja snimam vožnje koje nosim sad sa sobom, sad taj alat mi je bio u torbi i onda jednostavno nisam uspio ništa da ponesem sa sobom, bukvalno sam išao samo da provežbam i da izbistrim glavu, da glava prestane da me boli, da se opustim, da kažemo, kao sad. Tu umeđu vremenu ja se probao da ga onako uspravim, da ga iskosim pa da ga uspravim. Nedostaje mi definitivno snage, posao za kompjuterom definitivno čini svoje. Ako neki misle da sam ja klinac, nisam. Imamo, da kažemo, 4 decenije, 2 dece iza sebe, tako da nisam u nekoj kondiciji, što naravno nije nikakav izgovor, radit ću na tome definitivno. Eto, bukvalno, ja mislim, off-road je nešto što te najviše iscrpi, što se tiče puta uopšte, možeš ti da kruziraš ovako ili da stiskaš motor po gasu, ali mislim da opet off-road zahteva neku drugu vrstu core snage. Osjećam znoj sve niz leđa, niz kičmu, to je to. Ovo sam prešao kad smo dolazili, a sad neću da rizikujem da se nabodem, probušim gumu na nešto ovako. To je to. Ovo je 10 minuta prošlo, ja sam skinuo svu opremu sa sebe. Nailazi drugi čovjek, kao jesi dobro, vidi motor dole, kao super, kao da je neko naišao, rekao možda im pomogneš, kao da, naravno, isto stariji čovjek. Uspravimo ga mi tu, ja sednem na njega i bukvalno iz tog mesta gde sam ranije otklizao, malo sam bio po strani, kako sam trebao da stanem. Još prvi put, malo sam bio po strani, gas samo je preko te prepreke iz prve sam prošao. Sam nažalost primetio odmah da gas se ne, ručica gasa se nije vraćala. Šta se desilo, kako je taj metal tu dobio udarac,
unutra ima jedan žlijeb koji se jednostavno raširio i plastična ova ručica je došla, se raširila i nije mogla jednostavno lepo da nalegne, pa se jednostavno ručica nije ni vraćala. Ja sam to uzeo i jednostavno uzeo šmirglu, ošmirglao taj deo, onako da opet bude fino, malo stavio masti za lanac, tako da je to sad vraćeno normalno. Imao sam cruise control do kuće, sada ga nemam, bilo je zanimljivo. Tako da, eto, to je to ugrubo o padu. Za prvi put mislim da je Zoća, osim što je taj metal pukao, eto da kažemo slabije, vjerojatno čvrstine, sve ostalo pet. Zaštite izdržale pet, znači ništa se loše tu nije desilo. Također udarac nije bio nešto mnogo jak, ali je bio, da kažemo, težak, znači sva masa se okrenula na tu jednu stranu i udarilo na taj retrovizor. Jer retrovizori vidite sami koliko štrče van, tako da u neku ruku i oni štite, evo kako mu je pas laki. I oni štite sam korman i komande i ostalo, tako da, eto, to je neko iskustvo. Sada opet idem u šumu, opet idem da vežbam, sve u svrhu toga jer želim da uzmem neke slobodne dane, da iskoristim, da odem do rudnika i onda onaj potez off-road rudnik, da provozam skroz, da izbijem tamo, to mi je želja neka da prođem, tu ja mislim da ima nekih dobrih 60-70 km, tako da to mi je neka želja. Eto, to je to za sada. Možda bude dva dela videa, možda sve budem ubacio u jedan. Drugi deo će biti ponovo vežbanje off-roada. Druga stvar, nažalost, kao što sam rekao, tamo nisam snimio taj pad, eto, možda bi bilo korisno, možda ne. Desilo se, pa desilo, bože moj. Želim vam sve najbolje, ostanite uvijek pozitivni, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao drugari!